Dobro, očekivamo teška utakmica danas. Dobro smo otvorili, poveli 5-0. Odigrali odličnu odbranu prvo poluvreme, 15-11 vodili do 45-6 minuta, 3-4 razlike držali. Onda se desio neki pad kod nas u igri, nedostatak koncentracije, iskustva. Izgubili smo 4-1, mislim da smo bili u egalu celom. Da je prevelika razlika na kraju, 4 razlike, ali čestito bi ekipi Slovana na fair igri, na izuzetnoj pobedi. Mi se okrećemo dalje, šta je bilo, bilo to i za nas. Sledeće gostovanje u Pirotu. Borba za opstanak, nadamo se da ćemo više pobjede imamo na kući, nemamo ni jednu pobjedu na strani, imamo te neke bodove koje nosimo i nadamo se da će tako da se nastavi na sledećem gostovanju. Pre svega da čestitam svojoj ekipi na pobjedi, kao i protivničkoj ekipi koja je pružila jako velik otpor. Nije bilo lako, protivnice su čak povele u prvom polovremenu 5 razlike, ali smo uspeli da nadoknadimo i da preokrenemo rezultat u svoju korist.